Iza nas je Hallstatt, najlepše selo na svetu. Ali idemo prvo redom. Krenuli smo prema Salzburgu, tamo se u blizini nalazi na jezeru jedno prelepo selo koje se zove Hallstatt, važi za jedno od najlepših na svetu. Rudi je spreman, kao što vidite. Dnevna soba, spavaća soba, kuhinja, kupatilo, radna soba. Kada ukucate na Googlu "The most beautiful villages in the world", što vam znači najlepša sela na svetu, Hallstatt, kao što vidite, na drugom mestu. Evo nas na ovom prelepom jezeru u blizini Hallstatta, koje se zove Hallstatta See. Temperatura vode je negde 10 stepeni, nije baš preterano topla još uvek, ali je zato napolju prelepo i ima više stepeni. Pa ću da se bučnem. Sutra ujutro, sad ćemo ovde malo da se opustimo. Ovde smo našli ovaj neki parking, pošto su kampovi još uvek zatvoreni do 19. maja. Parkirali smo Rudija ovde napred i sutra ćemo da odemo da istražimo to selo, a prvo ćemo malo ovde, valjda nas niko neće oterati s ovog parkinga. Evo ga Rudije. Rudičko. Vidi suzička, tamo gore, iznad nas, još uvek je sneg na planinama, nije se otopio. To je upaj parada fantazija. A što kažeš? Es ist fantastisch. Es ist super hier. Nein, ich habe das einfach in Skizze gemacht. Mhm. So meinen Freund, es ist Tischler. Okay. Und er hat das für die Dusche gemacht. Ja, und die Dusche einfach so. Ah, ja. Und das tut einfach öffnen und dann noch mal. Živali 100 godina. Na zdravlje. Ja uopšte ne kontam, čoveče, kako ovi Ameri što prave ove vlogove, ovo kao isto sa kamper venovima, kod njih je nekako sve to boom, tras, nešto, nešto se... A mnogi su mi rekli da ovi vlogovi, vodite me drumovi, onako deluju smirujuće na njih. Pa ja ni ne znam kako da deluju uznemirujuće. Što ovo je način života koji je i takako smirujući. Ja nisam, svašta sam nešto probao, ali nisam do sada ništa iskusio što me nekako istinski smiruje i zadovoljava i povezuje čak i sa prirodom na jedan poseban način. Eto, to sam hteo da vam kažem. Sad ćemo da napravimo nešto za jelo i to ću vam isto pokazati. Pa ćemo da jedemo, pa ćemo da spavamo, pa šta drugo da radimo. Sorry. Ovo je isto bitna fora. Znači, mora da se... Ima što više prostora, jel ne, ovo puno prostora. I onda je i lonče, ova fora na izbacivanje. Ajde suzička, pali motore da ugrejemo klopu.
jebo 5 zvezdica. Ovo je 55 zvezdica. Malo sam stavio previše bibera. Ok. Grazie, grazie. Dobro jutro, moje ime je doktor. Ma idi kurac ti, avion, motor. Dobro jutro, moje ime je doktor Semir Osmanagić za sirotinju. Nesilno sam gledao ono kako oni Novak ulaze u one tunele. Ono je neverovatno, čovječe. Teška klaustrofobija, svaka onim ljudima čast. Ko nije pogledao još moj podcast sa Semirom Osmanagićem? Šta se čeka? Šta se čeka, Suzana? Šta se čeka? Nakon što smo prespavali ovdje sa druge strane jezera, idemo sad da vidimo napokon to čuveno selo. Halštac inače tokom cijele godine vrvi od turista, ali sad zbog ove situacije gotovo da nema nikoga. Inače, grupe koje dolaze da obilaze Beč i Salzburg, bez obzira da li su iz Kine, Sjedinjenih Američkih Država, Rusije, svi nekako završe u ovom malom mestu koje je opšte poznato u cijelom svijetu. U sred sela vodopad. Ovako izgleda centralni trg ispred ove male crkvice. Zaista kao iz bajke. Evo, samo je dobijete ideju. Danas je 28 stepeni, a ovako ovo idilično selo izgleda zimi. Evo, ovo je trostruki, wow. Wow, wow, wow. Wow, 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 wow. Petostruki wow. Suzička, šta jedeš to? Suzička, šta jedeš to? Šta? Otlično. Nudel. La pasta. Njam. Večeras je na repertoaru tortellini, evo ih tortellini lepo spremni, pesto, pavlaka, fino, so biber. Ovdje ćemo da skuvamo tortelline, a ovdje će Johnny da napravi pesto sa belim lukom i sa pavlakom i tako dalje i tako dalje. Pivo. Hladna, hladna.
Kada vetar duva jako, samo polako, nije nam uspjelo da to prokuvamo ovdje, pa smo ga prebacili, vidiš lepo ovdje unutra, da ta voda proključa, pa da možemo da stavimo torteline. Tortelloni, signorina. Aperitivo. Temperatura pada iz minuta u minutu, ali nema veze, tortellini samo što nisu gotovi. Eto, to bi bilo to za ovu epizodu Vodite me drumovi. Nadam se da smo uspjeli da vam koliko toliko dočaramo ovo zaista prelepo mjesto i život u kamperu. Pogledajte i ostale epizode iz serijala Vodite me drumovi i putujte, upoznajte nove ljude, šta drugo da vam kažem, zato što su ljudi generalno dobri i fini, mada ih nismo nešto puno sreli sad u ovoj epizodi, ali u ostalima jesmo. Suzička, ja vam želimo sve najbolje, ja volim da jedem iz ovog, pošto je posjećeno vojsku. To je kao neki vojnički tanjer, razumeš? Vojnički tanjer. Vojnički tanjer, ja tako. To je ešus, po slovenski ešus. Ešus. E, sad ćemo da jedemo, nije ni pasta loše izbala. Odlično. Ćao. Aoj.